Hallo, wer ist da? Hallo. Geht in den Hof rein, ich komm runter. Das ist besser. Okay. Okay, an der Seite. Ich glaube, das ist alles, ja. Oh, Vielen Dank. vielen Dank. Ja, noch ein bisschen. Nicht viel, aber Ah, vielen Dank. Bis Schönen zum Dank. nächsten Mal. Alles gut. Ach, noch zwei. Danke, schönen Tag noch. Tschüss. Eto ga. Evo ga. Šta sam sve poručila? Da ne idem u kupovinu. Presrećna sam! Evo ga. Omiljena vodica. Stigla je. Dalje, šta smo sve poručili? Piletina. Još jedna piletina. Arasi. Oliven. Mozzarella za moga dada, čokoladu, on to voli. Šekere za grickanje. Pa smo uzeli još neku piletinu. Malo smo više uzeli ove gotove, jer nije bilo one sveže. Ali neki put će to dobro dođe. Ovo je mnogo dobra stvar. Ovo verujem da koristi svako. To pogotovo koristim za moj vrtić za dječicu. Još jedna. Fantastična stvar. Još jedna. Ne znam ni koliko sam poručila. Brokoli. Moj dado obožava brokoli. Dječica iz vrtića. Manje pakovanje od 300 grama. Znači nije ono kilogram. Pa stoji dugo u zamrzivaču pa onda više nema ni ukusa. 300 grama za jednu upotrebu sasvim dovoljno. Neki put kad nemamo krompira pravog, dobro dođe kartofel pjureni. Prva kesa je gotova. Presrećna sam, presrećna. Mozzarella. 3 komada. To jedemo Dana i ja. A jedu i djecu iz vrtića. Obično ova salama. Danu rado to jede, ne znam zašto, ali rado je jede. Slanenica. Ja obožavam slanenicu. Vegan sir. To za djecu koja jedu vegan. Obična salama, opet za Dana. On to obično voli da jede, neki put ja napravim sandvič.
bio vješlice, to isto djeca iz vrtića voli da jedu, a i Dado voli je, za nije baš zdravo, ali jedno mesečno nije strašno. Dado voli Oreo. Papričice, papričice, papričice. Ima ovdje mešano. Masline, paprike, ljute, crvene, ovo je isto pakovanje. 2 pakovanja. Pizza za ne daj Bože, kad se nema ništa drugo, dobro dođe. Dado voli, mislim da je mozzarella jeste. Opet luninica za Lidiju, naravno. Jedino, znači to obožavam da jedem. Chicken burger, predivna stvar isto. Još jedan, još jedan. Još jedan, još jedan. Onda, ovo je isto predivno kad se spremaju špagete ili tako nešto može. Ovo je već gotovo, samo da se podgreje iz dinsta. Predivna stvar isto, kad se sprema. I ram špinat, verujem da to koristi svaka žena. Isto tako dobra stvar. Druga kesica gotova. I sada je hlebić, hlebić, hlebić. I to često tako kupimo, a sami podberemo. Mnogo je bolje. Ovo je sasvim jedan običan, taj običan isto voli dan. Još jedan, ono se tako nađe u zamrzivaču, pa kad nestane hleba, onda mi to potrebno. Nudle za dečicu. Folklorne nudle, veoma zdrava stvar, isto bio, veoma je važno da to bude bio. Znači ovdje roditelji vole bio proizvode. Mlekašce, sasvim obično. Ovo je super stvar za kuvanje. Ovo predlažem svakome. Znači, ovo tako daje ukus. Predivno, predivno, predivno. Hlebić, običan. Papričice, papričice. Idu sve, bez njih se ne može. Još jedna bio salamica. Mislim da li je vegan ili nije. Nije. Nije vegan. Naravno, malo slatkiša, nije strašno. Malo može. Previše nije dobro. I još jedan hlebić. I treća kesica je gotova, gotova. Opet špinat, ali onaj, znači španač u onim, nije izjedne, nego u delovima. Znači, može da ga koristi, Boga mi, 10 puta. Ovo je super stvar. Znači, predivno. Zatim smo prezidovina. Opet hleb. Se podgrijati, kad je svež predivno, kad je svež. Šta ga sam pizza poručila ovog puta. Pizza Meksikana, pa onda pizza od kozijeg sira, to je isto dobro. I još jedna pizza od kozijeg sira, to je veoma zdravo. Ko voli, nek izvoli. Još jedan hleb, ovo stavimo u zamrzivač, pa po potrebi kad nemam. I još jedan hleb, to nam je veoma bitno da se ima u zamrzivaču hleb. I četvrta kesica je gotova, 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 gotova. Idemo na 5 kesicu, isto malo nešto nezdravo, ali neki put nije loše. Krompirići. Krompirići. Opet krompirići, ali kroketi. To je isto lepo. Lepo šmeka. Ovi keks ja obožavam, bio keks, malo je naopako slika, ali znači nije ni skup. Bio keks, predivna stvar. Indijski oroh, naravno svakog dana moram malo. Senf, predobar, predobar senf. Opet neki krompirići, opet neki krompirići. Šta je ovo? Batačići. Ovo ćemo jesti. Batačići, batačići. Mlekašce bio. Za Neskafu. Za Neskafu. Onda ovo isto pomaže pri kuvanju. Mnogo dobra stvar. Paradajz pasirani. Ovo za Dana. Ono obožava slatkiše. Znači bez slatkiša ne može da živi. Dadu po neki put. Imamo još. Sada sam kupila sasvim obično ulje jer drugog nije bilo. Inače koristimo od koščica grožđa.
bolje ulje, podnosi visoke temperature, mnogo je kvalitetnije od ovog. I naravno za goste imamo neke prijatelje, oni kad dođu vole popiti čašu belog suvog vina. Nemci vole suvo vino. 5. kesica je gotova. Imamo 6. Opet krompirići. Krompirići poručila. Ovo moj dada voli. Šta sam vam gospodi sve poručila? Ali to je super stvar. Od kako su me pokrali u netu. Iron, to jedemo svi. Od kako su me pokrali u netu. Znači ja sam odlučila da ne idem više u kupovinu, nego jednostavno da poručim preko interneta. Uštediš na vremenu, poručiš iz kuće i jednostavno poručiš samo što ti je potrebno. Jer ja kad odem u radnju, ja kupim prvo šta mi je nepotrebno, znači rizična sam da idem u radnju, bio jogurt, isto lepo šmeka od vanile. Mnogo sam rizična da idem u radnju, zato ja ovako poručim samo šta mi treba. Samo šta mi treba, isto od maline. I donesu mi, znači ne idem u štednju, 3-4 sata. Sir, svež sir, isto bio. Ne moram da se oblačim, ne moram znači da idem autom, pa onda einkaufen, u korpu, iz kolica, pa iz kolica na kasu, pa iz kase u kolica, pa iz kolica u auto, pa iz auta ovdje u kuću, pa dole, pa i sa prvog sprata na drugi sprat, to baš traje, isto. Friše keze, bio, ovog puta sam malo više bio proizvode kupila, jer to nešto je ova deca iz vrtića jesti, sireve i tako, to ovo što je zdravo. Ovo moj dadi voli, dada čokolada, to voli. Ovo masline sa belim lukom. To je super stvar. Baby šargaretice, to isto jedu deca iz vrtića, to im dimca na pari. Mnogo dobra stvar, bolje nego one velike, jeze su ove možda skuplje, ali pojedeš ih. One velike se vuku po frižideru i na kraj ih baciš. Paprika punjena sirom, i to volim, znači ja to sve volim. Još jede masline, obožavam masline. Sad još nešto za Lidiju, tagis mamu i ovo volim. Naravno, na svakog dana i u normalnim količinama. Ovo neki put, to baš ne volimo, ne znam što sam poručila. I u listićima sir, to svi jedemo, to je mnogo dobro. Da sam ja sve ovo poručila, još paprika punjene sirom, to je super stvar. To je znači predivna stvar. Šta sam poručila? Aha, poručila sam, mislim da su ove vegan. Pisalo je da su vegan. Piše, ako se nisam možda malo pogrešila, ovdje ne piše, ali pisalo je da je vegan. I jogurt bio od Manga. Ovo jogurt je mnogo dobra stvar. Znači, mnogo dobra stvar. To bi, dragi moji, bilo to. Sada se sve 1, 2, 3, 4, 5, 6. Znači, prezadovoljna sam. I vidimo se u drugom videu. Da, zaboravila sam još jednu kesu. Promakla mi je. Izvinjavam se. Puno jedemo banane. Pogotovo za decu pravimo hleb od banana često, bez šećera. Za decu u vrtiću. Bananica. Kad ću sve ovo složiti? Kartofel. Krompirići. Isto su bio, čini mi se, ili nisu? Nisu. Ne piše da su bio. Krep. Mnogo dobra stvar i zdrava. Krastavci, konačno dobri, nisu suvi. I mali paradajz. Ja to tako kupim, da mi nekako najbolje varijanta. Eto, to bi, dragi moji, bilo to. Imamo 1, 2, 3, 4, 7. Jedan ovaj čovjek što je doneo, nije mu lako. Eto, gotovo.
Sad se to sve treba spakovati u frižider i drago mi je da je to tako sve brzo stiglo u roku pola sata. Malo više treba vremena da poručiš, ali eto, deca su otišla kući, završila sam posao, uradila vežbe, naručila ovo, stiglo, sada spakujem, dolazi mi Dado i eto, drage moje, ako vam se ovo svidelo, možete da me lajkujete, zapratite i komentarišete. Do sljedećeg videa. Ćao!